Zdravstveni centar se obratio opštini Knjaževac za pomoć, evo, nabavka nešto od instrumenata, nešto od opreme i time samo nastavljamo ono što smo i započeli, dobru saradnju između lokalne samouprave i zdravstvenog centra Knjaževaca, sve u cilju boljih uslova za lečenje mnogobrojnih pacijenata, ne samo od korone, već i ostalih, onih kojima je potrebna zdravstvena nega, zbrinjavanje i zaštita u okviru našeg zdravstvenog centra. Ovo je samo deo nečeg što smo mi kupili od kako je počela korona kriza. Podsjetio bih da smo nabavili i veliki broj kreveta za naše odeljenje u zdravstvenom centru, zatim dušeke, posteljine, jastuke, klupe i stolice za čekavonice. Evo ovdje vidimo i EKG aparate. I ponavljam da ćemo mi zaista dati sve od sebe da pomognemo i finansijski našem zdravstvenom centru da omogući sve i pruži uslugu koja je neophodna. Podsjećam naše građane da naši lekari rade u jako teškim uslovima, da je veliki pritisak pacijenata obolih od korone, da se i oni onako jako mnogo žrtvuju da bi postigli i da pripružili adekvatan tretman svima ostalima i da mi s jedne strane kao lokalna samouprava imamo i obavezu da im koliko toliko olakšamo, makar kroz tehničke uslove, kroz instrumente i opremu, rad u ovim lošim vremenima. Da bi sve ovo nekada prestalo i da bi se vratili i normalnom životu i normalnom radu zdravstvenog centra i da bi oni imali vremena da se posvete i pacijentima koji boli od drugih bolesti, neophodno je da povećamo broj onih koji će se vakcinisati. Te stoga, na kraju ove izjave, apel svima onima koji to nisu, da se vakcinišu ili u domu zdravlja ili u domu kulture gdje je također vakcinacioni punkt. Samo da se nadovežem na izlaganje gospodina predsjednika, dobro je rekao. Isto sam ja želao da kažem na kraju da pozovem sve da za vakcinaciju, ko se nije vakcinisao da se vakciniše, jer se dokazalo u samom iskustvu da vakcina zaista pomaže u težini kliničke slike. Vrlo retko se desi da imaju vakcinisani težu kliničku sliku i ja molim ljude da zbog svog zdravlja pre svega se vakcinišu. Čisto samo i to da napomenem, moja deca, deca svih mojih kolega koji vode COVID su vakcinisana, tako da niko nema niti jednu, nikakve neželjene efekte zbog toga, čak imamo samo koristi. Kao što vidite, ovdje možete da vidite neke sitnije delove, ali ogromna je potrošnja ovakvog materijala u COVID-u jer je ogroman broj pregleda, tako da možda ovo u ovom trenutku izgleda sitno, ali veliki broj sitnih predmeta pravi milionske iznose, tako da opština je prepoznala, sa nama je od početka, nije prepoznala, sa nama je od početka ovoj borbi apsolutno sve što nam je bilo neophodno u početku, od alkohola, preko svih ovih sitnih aparata, kreveta kojeg smo zbrinjavali ogroman broj pacijenata, uvijek smo imali podršku. Nadam se da će ovo nekada ovakva situacija da se završi pa ćemo da idemo u neke možda krupnije nabavke koje će u tom trenutku biti da budu mnogo bitnije nego sada. Ovo nam mnogo znači zato što dečji dispanzer do sada nije imao EKG koji je samo za dečju populaciju. Ovo EKG njima namenjen jer vidite da je sve veći broj dece oboljeva od COVID-a. Tako da nam ovo mnogo znači. Uz ovaj broj oksimetara je sasvim smo za sad pokriveni time. Naravno da ćemo za neko vreme moramo da zanovimo tu opremu. Opet će, ako nemamo drugog izbora, obratit ćemo se opštini. Opština je tu za nas, a mi smo tu za građane. Tako da i njihova i naša obaveza je da u ovom gradu se omogući što bezbedniji i bolji život. Ja što se tiče opštine vidim da je to odlično, stvarno najpoštenije, najiskrenije. Do sad verovatno jedna od, verovatno najbolja vlast koja je bila. Imam to pravo da kažem jer gledajte kako izgleda grad. A nadam se i da mi sa naše strane radimo sve što možemo da ta zdravstvena situacija bude bolja.